Dobroveče. Moj večerašnji gost je muzičar, grafički dizajner, novinar, antifašista, radio, autor i voditelj Daško Milinović. Daško, dobroveče i dobrodošao u Podgoricu. Dobroveče, hvala, bolje vas našao. Zaista se osjećam ovde onako prijetno. Za neko ko je rođen 1980. godine, jedna prilično bogata biografija i veliko, veliko iskustvo. Od svega ovog što sam naveo u najavi, što si najprije? Ja, pa to je, da, kad si krenuo od muzičara, meni su bilo kao, nije trebalo tako da poslaže, kao sve, to su sve moji, ono, kao hobi. Pa ja iskreno ti kažem, znaš, ne znam, nekako sam u životu, jedna moja prijateljica rekla kao, kako si tako uspio da se usko specijalizuješ ni za što? I onda sam ja, mislim, to je prilike tačno, jer sam ja tako uspio da od nekih svojih hobija napravim profesiju, da sve to što me interesuje nekako maksimalno izganjam do kraja, da se tome, ako, mislim, ja sam, znaš, ono, da sam onaj lik što se ložiš, se pališ, to što paljevina sam, onako imam tu klinačko loženje na razne stvari, i onda kad me nešto tako zanima, onda ja to tako guram i gledam da vidim sve do kraja šta tu ima u svim oblastima, pa sad nešto sam možda manje uspeo, nešto više, ali od ovog što si nabrao, pa ne znam, mislim, nisu čak ni jednake kategorije, znaš, kao to muzičar je hobi, grafički dizajner sam, to mi je, zato sam se školovao, ne znam, ono, radijom, od radija živim, antifašizam nije profesija, tako da mora bi sve da kažem, sve mi je jednako drago, samo što je tako, ono, kao bend je na pauzi već 5 godina, pa je to najmanje. Budući sam te prvo najavio kao muzičara, ajde da krenemo od muzike. Ajde. Ti si jedan od osnivača i član punk rock benda Red Union. Mm-hmm. Objavili ste 3 studijska albuma. Da. Bend je osnovan i počeo s radom, ako se ne varam, 2000. Mm-hmm. godine. Prestao je aktivno da radi 2015. Mm-hmm. godine, ako je tačan podatak. Jeste, da, to je ono što kažu hiatus. Muzika, je li to želja i projekcija od djetinjstva ili nešto što se umeđu vremenu dogodilo? Pa znaš kako, ja, muzika je nešto što je možda uz to neko ucrtanje i vizualno izražavanje, mi je možda nešto najduže u mom životu, permanentno. To je stvar koja nikad, imam se da uvek bila tu i da nikad to nisam stavljao na pauzu. Muzika je jako važan deo mog života. Ja sam ono kao baš onaj nenormalni slušalac muzike što voli da zna sve o svakom izvođaču kojeg sluša, znaš, što ono, zna svaku pesmu koju voli na pameti. Ono, baš sam onako muzički paćenik priličan. Ono. I to sakupljanje muzike isto, znaš, onako sakupljanje ploča, sakupljanje svih mogućih nosača zvuka. I muzika je vrlo rano ušlo, moj ćale je bio tonski snimatelj, tonac. I ja sam kao televizijsko dete, roditelji oboje su mi radili na televiziji, a od ćaleta sam ono, odmah pokupio tu ljubav prema muzici, prema ono kao toj, cijeli toj zebanci sa snimanjem, studio, zvuci, muzika, izdanja. I onda sam to vrlo brzo povezao sa tim da sam jako volao da kao imam neko muzičko izdanje pa da vidim kako ta muzika izgleda, znaš, u fizičkom obliku. Pa me zanimalo ko su ti ljudi koji to stvaraju, pa me zanimalo šta je iza pesama, šta ova pesma zapravo znači, da li sam je dobro razumeo. I onda to vodilo do jednog onako sveobuhvatnog loženja na muziku i želje da se muzika dobro razume. I vrlo rano sam počeo da sakupljam muziku, znaš. I onda je logički nastavak toga bilo posle dugog slušanja, a mislim najviše mi se od sve muzike, kad sam prvi put čuo punk rock sa nekih 11 godina. I kada sam video da recimo, čuo sam grupu Clash, koja mi je bila i ostala najomiljeniji bend u životu. Jedna grupa koja je uticala na... Uticala na sve, mislim, kao Joe Strummer i grupa Clash su ono, uticali na mene koji je moj roditelj, otprilike, ono, to mi je ono, baš veliki uticaj u životu. I onda, kad sam to čuo, tu sam pronašao sebe, video sam bend koji i ljude koji kao žive, prvo tad bend već nije postojao kad sam ga ja otkrio. Prvo to, drugo, ljudi koji žive, znaš, daleko od mene, engleski bend, ali kao tako nekako govore i misle kao ja, još je to plus bilo u periodu kada se oko mene raspada zemlja u kojoj sam se rodio i u kojoj sam odrastao, i onda vidim da kad su svi nešto poludeli, svi su ono poludeli, znaš, oko mene ljudi, počeo nacionalizam, počelo svašta, kao ja sam otkrio taj punk rock koji je bio sve suprotno, koji je delio moje vrednosti, onda mi je to bilo, malo sam bio, znaš, kao zbunjen, jer sam ja o punku čitao kao nekakvoj strašnoj, agresivnoj, pobunjeničkoj muzici, a ja sam onda, u trenutku kad sam ja čuo za punk, ono kao to što su punkeri propovedali je bilo zdravorazumski, jer su oni bili kao levi, bili su antifašisti, bili su antinacionalisti, bili su antiautoritarni,
A u mojoj zemlji, u mojoj okolini u to vrijeme baš divljalo sve to, protiv čega su pankeri. I onda su mi neko bili prirodno su mi se dopali. Iako se pankerima pripisuje destrukcija, pa da, ali to su u odnosu na ono što se... Pa da, da, i onda ta bankerska destrukcija zapravo bila kreacija u odnosu na političku i socijalnu destrukciju oko mene. I onda se taj nekako, to se tako primilo da muzika mi se sviđa, tekstovi su mi užasno bliski. Ono što sam više čitao o tim ljudima koji prave tu muziku, oni su mi se više sviđali. I vrlo brzo sam nakon toga... Punk te motiviše da i sam probaš. On ima to ugrađeno kao, tipa, znaš, kao, mogu biti to da probaš. Ne moraš da ideš u muzičku školu milion godina, ne moraš da znaš note, ne moraš da... Uzmi nešto i probaj. Sad vrlo brzo sam ja sebe video kao tog nekog što će da se dere u mikrofon te neke dobre slogane i parole i pesme, da kažeš šta ti je na duši i onda napraviš band sa svojim prijateljima. Jer je to nekako, to mi isto punkerski, znaš, nisam tražio ljude koji znaju da sviraju, nego sam tražio svoje najbolje prijatelje i drugare, pa ćemo valjda usput naučiti da sviraju. Jer u garaži bilo... sve je bilo onako baš po punkerskom protokolu, znaš, band, prvo bila jadna, svako imao šta je donao. To su obično i pozemljeni instrumenti, neka teška improvizacija. Ja sam se drao u neke mikrofone, u neke zvučnike za kompjuter. Mislim, baš je bilo, jadno je bilo, ali se vidi, znaš, vidi se entuzijazam. I vidjela se jedna želja, kad sam prvi put probao to, prvi put probao da imam probu sa bendom, sam bio kao, uf, ja ću ovo, da, kao, svidjelo mi se. I svi smo bili u fazonu kao, ovo ćemo sad da ganjamo, znaš. I eto, narednih 15 godina smo... Od te prve probe do... Mislim, nismo je postavili nikak komercijalno, nismo i poznati, nikad bili veliki, nismo se probili u... Znaš, nismo nikad zaradili od toga, ali smo imali snimili smo dobre albume, kakvim kojima smo zadovoljni, obišli smo Evropu nekoliko puta, izdavali za jednog finog stranog izdavača koji nas je podržavao. Ono što se kaže, dinara nismo izgubili. Imali ste preko 300 nastupa, pa da. S bendom, svirali ste i na Exitu. Pa svugde. Kako gledaš na cijelo to iskustvo nastupa Exita, mm-hmm, koji je jedan veliki evropski festival? Pa znaš kako, mi smo stvarno prošli u tom našem, u tom kao smislu, gde smo sve svirali, svirali smo od... A opet ste, izvini, od... punk grupa koja punk nikad nije imao neku masovnu... Pa da, da. Mislim, taj naš punk koji smo isvirali bio čak i prilično melodičan, slušljiv. Nije bio, ima tu raznih podvrsta. Ovaj naš je bio tako ko Clash. Slušljiv. I trudili smo se da ti naši koncerti ne budu samo za punkere. Mi smo želeli zaista da opremo do što većeg broja ljudi. Da tu našu poruku, koja nam je bila užasno važna, a usput smo naučili mali da sviramo. I onda smo, bilo mi jako važno da sviramo gde god bismo mogli da dođemo do neke publike. Tako da, nema razlike između te velike bine i ono, naš, često smo svirali u klubovima koji su manji od bine, neke bine. A ovi, svirati na velikoj bini je super lepo osjećaj, ali stvarno nema razlike i većinu koncerta smo radili u malim, zadimljenim klubovima koji smrde na pivo i na publiku koja se jako znoji. Ali svirali smo, bukvalno smo prošli sve, bili smo i gosti velikim bendovima na velikim binama, bili smo na primjer, u tim našim evropskim turnijama smo svi nekad svirali smo stvarno da godimo utikač, tako da prošli smo sve. To je grupa, to je bend. Ako se ne varam, samo jedan član benda je zamijenjen, riječ je o bubnjaru. A to je, da, to je samo, to je bukvalno početku. Koliko je teško funkcionisati u jednom bendu? Svi ste vi pojedinci... Uopšte nije, mogu ti kažem. Znaš šta, zavisi koji su tvoji motivi da se baviš muzikom. Moji motivi su bili da sa svojim najboljim prijateljem obiđem što više sveta i da sviram, prenesem neku poruku i da sviram ljudima koje to zanima. I ako se tako postaviš, znači, znaš, nismo napravili bend da bi bili poznati, nismo napravili bend da bi se obogatili, nismo napravili bend da smo... Bili smo potpuno nezdrave, onako kreativne, klinačke ambicije, ideološke, onako možda malo idealističke. I to sam ja od benda i dobio. Znači, sa svojim najboljim prijateljima sam prošportao svetom, što inače u to vreme nikad ne bi mogao. Znači, mi smo taj band napravili, to su prve godine, 21. 2000 pa nadalje. Mislim, tada mi smo nekoliko turneja odradili čekajući vize sa vizama, pa su posle ukinuli vize, pa smo još isto toliko postojali i bez viza. Ali nije nam bilo teško. Mi smo stvarno jako, to su i dalje moji najbolji prijatelji, mislim, mi se jako volimo. I onda je kad si to s drugarima, ti nemaš nikakav komercijal ili bilo koji drugi pritisak. Nisi u toj mašineriji. Znači, videli smo mi, nekad smo svirali sa pravim tim velikim bendovima kojima je to izvor prihoda, koji imaju menadžere, koji imaju znaš to sve. To je verovatno malo drugčije. Ali ovo, na našem nivou na kom smo mi funkcionisali, to je bilo stvarno isključivo. Mislim, to je nešto, to je verovatno najlepše nešto u mom životu. Sad kad pogledam, to je,
to je najbolja stvar koju sam u životu uradio, najlepši provod. S Mladenom Urdarevićem 2011. godine pokrećeš i vodiš jutarnji radio program Uz budilnik. Otkud sad radio? Sam si rekao da si televizijsko... Televizijsko dete, ali nikad me nije privlačilo da budem na televiziji. Uvijek sam bio više... Kao, znaš, u svemu što sam radio u životu, više mi je bilo bitno da ljudi znaju moje delo nego moj lik. Znači, volim da pevaju moje pesme, da uvaže moje stavove, da čitaju moje tekstove. Znaš, tako da sam, znaš, ono kao i kad sam, ne znam, kad sam uređivao časopis i kad sam, to je pisao u časopisu, i kada sam radio radio, i to sve mi je bilo bitno da... Bilo mi bitnije nego da znam kako izgleda. Mlađe i ja smo zapravo... Ja sam zapravo na početku benda već imao... Po radiju sam se ja vukao dosta dugo. Ja, radio je ono kao prva ljubav. I moje ono tinejdžerske noći uz radio, gde sam to kao uz neke emisije na lokalnim radiostanicama koje su puštale muziku, to bi obično bila neke noćne emisije gde bi se puštala ta manja komercijalna muzika za malo stručne, uže profilisanu publiku. I onda bi ja vrlo brzo, meni sve te stvari koje me ono, kada kažem, nalože, ja odmah želim da to probam sam, znaš. I onda slušanje radija me brzo dovelo da ja ono, kao, ne znam, stupim u kontakt sa autorima emisije, iako sam bio 10-15 godina mlađi od njih, i da pitam, mogu li ja da dobijem, da snimim to što ste puštali, ja bih volao to da imam, pa te onda oni pozovu na radio, pa ti onda kaže, e, pa kao kad si već tu, ćeš da gostuješ, kao neki klinac koji se tu loži, pa hoću, pa onda, znaš, imam neki valjda prirodni talenat za to, pa vrlo brzo su me zvali da im se pridružim, pa sam ja u roku od godine dana imao već neku svoju emisijicu. I onda sam ja to već, to stvarno bilo u tinejdžerskim godinama, i tu negde, paralelno kad sam počinjao band, sam imao emisiju na lokalnim radiostanicama. I imali smo tu jednu emisiju koja je bila noćni program, koja je bila punk noćni program. Dakle, Radio Avantura počinje znatno ranije. Da, mnogo ranije. Samo što to se prekidalo, znaš, tu nema kontinuiteta. I sad to negde 1999-2000 do 2001-2002. smo mi radili na lokalnom radiju koji je bio jako popularan. Radili smo tu emisiju, onako, to je pravo, onako daš kultna emisija. Gde on kao imaš tu neku publiku koja te sluša svakog četvrtka noću, zvala se Mikrofonija. I tu smo mlađi ja, koji smo se inače već znali preko bendova, obojica smo bendove, obojica smo iz iste muzičke scene. Tu smo počeli da se ono češće družimo i da on dolazi u tu emisiju i da to bude, da postane vrlo brzo integralni deo redakcije, uslovno rečeno. I onda je, onda smo mi imali tu emisiju koja je išla u ono ranih 2000-ih i prekinula se, kad je bilo ubistvo Đinđića, osjetio se taj neki, to je bio jedan društveni presek kod nas, naš, u Srbiji, ono. Koji je označio neko novo, ružnije doba i ta emisija i ta radio su, mi smo to prestali da radimo. I meni je bukvalno radio u tom momentu mi radio nestao iz života. Pa se onda vratio 2011. kada nas je ista radio stanica na kojoj smo imali taj noćni program pozvala da pravimo jutarnji program. A jutarnji program ti je nešto najviše na radio. To ti je kao na televiziji onaj termin u pola 8-8 uveče. To je kao glavni termin na radio. I onda smo bili u fazonu kao, jo, moja najgora noć na more je ustajanje ujutru, znaš. I kao, ako se uspem naterati da ustanem ujutru i da pritom zvučim kao, da ne zvučim kao lud ili pijan ili pretučen, ako budem to uspeo, kao, ajde, što da ne, da probam. I to je stvarno, bukvalno za ne znam, 2-3 nedelje postiglo neku dosta veliku popularnost. I naravno, kad nešto probaš pa vidiš da ti dobro ide i da ti ljudi tapšu, nastaviš. To je prepoznalo i Nezavisno društvo novinara Vojvodine. 2013. godine dobili ste godišnju nagradu udruženja. Emisija je emitovana i na B92, onom nekom drugačijem B92, odnosno na onaj kakav imamo danas. 2015. ili 16. 16. 15. počinje se emitovati na Novosadskom O-radiju. A ne, da, to je 2015. i onda smo tu bili tamo dana. A 2016. već se ukida emisija, jer taj radio preuzima neka nova uprava, ili tako? Jeste, da. Pa što se tiče radija, tu smo prošli sve te faze modernog komercijalnog radija, gde smo počeli na lokalnoj radiostanici, pa smo dobili ponudu da pređemo na nacionalnu frekvenciju i sa tog ASFM-u smo prešli na B92, što nam bila velika čast, jer prvo, slušali smo taj B92 ceo život, on je tad još bio taj B92 o kom si pričao. Drugo, prihvatili su naš uslov da program emitujemo iz Novog Sada, što je bilo apsolutno oko revolucionarno, jer sve to, svi veliki mediji koji su imali nacionalne frekvencije, nacionalne dobace, su uvijek bili iz Beograda. I mi smo njih pitali da li biste, pošto tehnički slučaj postoje, nije nikakav problem,
ajde da nam primimo da ovaj jutarnji program ide iz Novog Sada, da to bude drugo. I oni su rekli, ajde. I da probamo. I to je stvarno postiglo zaista veliku popularnost i imali smo stvarno neke odlične brojeve, share-ove i ostalo, kako se to kaže. I brzo je osvojilo publiku i međutim, desilo se nešto što se zove formatiranje radija, ne znam sad to, vjerojatno ljudi koji prate radio znaju. To je komercijalizacija radija do krajnje oko apsurdnih granica, to je, mi to nazivamo i kretenizacija ili debilizacija radija, gde se jednostavno radio namerno svodi na nekakvu repetitivnu, dosadnu, bukvalno onako jednu bezumnu formu koja zamara, koja jednostavno te tera da ne izdržiš duže od... Radio koji je ono, naš radio namenjen ljudima zaglavljenim u saobraćaju do 40 minuta. I takav radio je stvarno, onako, nije nam odgovarao i mi smo onda, neko je bilo ponuda da ostanemo i da radimo u drugom formatu, da ne, skratimo priču, puštamo više istih pesama u krug i sve to što se nama nije radilo. Mi smo onda tu rekli doviđenja, razišli smo se s njima, taj radio je ugašen, postoje drugi neki radio. Mi smo prešli na radio, omladinski radio, radio televiziji Vojvodine, to isto potrebalo kratko jer u to vrijeme bio taj raskorak između Vučićevog dolaska na vlast u Srbiji i u pokrajini Vojvodini je bilo jednog kratkog ono zadnjeg perioda slobode koji pamtimo, onda su naprednjaci preuzeli Vojvodinu i bukvalno, mislim, ja mislim da nisu ni glasove prebrojali, a nama su dali otkaz. I onda smo ostali... I onda si pokrenuo radio koji će se finansirati donacijama slušalaca. Onda smo krenuli nešto pod isto, nešto potpuno onako, za šta su nam rekli, kao, ma ne može to, kao, nema šanse, znaš, ovde ljudi neće da plate ni ono što mora da se plati da bi se koristilo, pa nađu način da ga zaobiđu. Deće ste sad vidim, nudite nešto besplatno, a da pritom pitate ljude da vas donacijama podrže, kao, neće vam to ovde uspeti. Ja kažem, aj nešto, ja sam imao tu svoju, kažem ti, paljevinsku, pankersku, levičarsku, anarhističku, kako da je nazovem, veru u ljudsku solidarnost, u ljudsku upućenost ljudi jedne na druge i to. I onda sam rekao, ajde mi da probamo. I ajde, našao sam nešto što se zove Patreon, to je jedna platforma koja služi za finansiranje takve stvari, za kad imaš nešto što treba da finansiraš na duže. Znači, ne, imaš one, to je crowdfunding, znači crowdfunding je za one koji ne znaju varijanta da ti od svojih publike svoje tražiš konkretno lovu da nešto napraviš, da bi odgovarao samo njima i da bi bio njihov, ono, kao finansiranje strane njih. E sad Patreon je platforma koja ti to omogućava za neke stvari koje plaćaš da radiš stalno, ne jedan projekat. I koji, ajde, mogli bi tu da vidimo, ja sam se registrovao, može, funkcioniše za Srbiju, ajde probamo da pitamo ljudi da zajedno sakupimo pare da kupimo opremu prvo. I ja sam mislio, pa vidimo kako će to ići, pa kao, kad jednom kupimo, pa ćemo, i međutim i to, mi smo u roku od dva dana imali duplo više nego što nam treba za opremu. Ja kažem mlađi, ljudi nas zovu, izgleda da se vratimo pod hitno, jer su nas bukvalno izgađali novcem da mi kupimo, rekao, aj sad, kad imamo te pare odjednom, su se našli na tom našem računu, rekao, dajte, pa kupujemo dobru opremu, nađemo neko dobro mesto da smestimo taj studio i da krenemo. A onda ćemo dalje da im tražimo da nam daju plate, znaš. Da nas ono kao... I to će biti varijanta, ovo je besplatno, premetuje se preko interneta, ne moraš da platiš da bi slušao, sve je besplatno svima, jedino ako ti se to sviđa, i želiš da to postoji, daj ono, daj koji dinar, to je bukvalno, daj $5 mesečno, to ti je ono kutija cigara. I ako dovoljno ljudi bude dalo pomalo, to će biti dovoljno za troškove emitovanja i nama dvojicu da živimo okej. Okay. I eto, prođe od tad, koliko, 5 godina? Ti nemaš upravu koja će pokušati da utiče na program. Ne, ovaj stepen, vi ne možete zamisliti taj stepen nezavisnosti, to je sad stvarno malo izgleda... Je li to sloboda? To je najveća sloboda koju sam u odraslom životu osjetio. Jer to je sloboda koju sam imao i sa bendom, to je sloboda koju sam imao, znaš, to je bukvalno ono, sad ajde da ispredno se hvalim, ali što da ne, ja mislim da smo mi jedini pravi pravcijati nezavisni mediji na Balkanu. Zato što ja ne znam za primjer nekog koja je potpuno, mi nemamo nijednog sponzora. Nemamo, nikad nismo uzeli ni jednu one grantove i one, znaš, što dele razne fondacije za podršku medijima u ovako ono, jadnim zemljama kao što su naše. Ali nismo nikad ni to, nismo naš, te sve ponude da budemo deo smo odbili i rekli smo, ako ovo može da funkcioniše na tome da ljudi nas direktno, da budemo bukvalno u vlasništvu naših slušalaca, ajde da radimo tako pa dokle izdržimo, evo izdržavamo. Mislim, šta više, odavno to nije nikakvo izdržavanje, mislim, mi živimo pristojno, nismo bogati, nismo ni gladni. Znači, jedan sasvim pristojan život od toga, a sve ono što nemam sigurno bi ja imao veću platu na nekom mediju komercijalnom sa gazdom. Ali verujem mi da to što nemam... Ali bi imao manju slobodu. Tako, to što nemam u plati, zaista imam u duševnom miru i tom nekom nenormalno dobrom osjećaju da mogu šta hoću. Pisao si
u stvari bio si urednik da. Magazina za muškarce, da. CKM. Kako mrzim kad to muz magazina za muškarce. Iako to ne voliš da te zovu novinara, pa da, čini mi se da si jednom izjavio. Da. Pa nije to... tačno, prema pravim, nije lepo prema pravim novinarima. Zato što pravi novinari, to su ljudi koji ipak ono, znaš, ja nikad nisam bio, ja sam par puta, pošto se isto za pisanjem se isto bavim dugo, isto od tinejdžerskih dana, kad sam prvi put objavio nekom listu nešto. Sam imao stvarno, sam bio klinic, 15-16 godina, znaš, i onda, možda jako malo na početku sam bio taj neki lik što nekud izveštava, što prenosi činjenice. Obično sam bio neki, vrlo brzo sam shvatio da mi se više dopada da ja manje idem na teren i da izveštavam, a više volim da kažem šta mislim o nečemu, više volim to kao... I onda ima taj, Teofil Pančić je smislio taj lep izraz, novinski pisac. Da radiš od kuće, ili tako? Pa radiš iz glave, razumeš, sve kao u glavi to se dešava, mislim ti pratiš šta se dešava, ali si onaj koji više, ono, znaš, iznosi svoje mišljenje, znaš, i to se meni vrlo, to mi se naravno više dopalo, ali kako ti sad kad si, znaš, relativno, ti si neki klinec, ono, kako ti sad budeš taj lik kog će oni poslušati, znaš, ko će teti da čita mišljenje i smatranja nekog ko realno nema mnogo životnog iskustva, znaš, ali sam imao ono kao, znaš, fake it till you make it, ja sam krenuo, pa sam izdržao dok se nije pretvorilo nešto tako ozbiljno. I kaže, 11 godina CKM-a, to je stvarno bila... O kakvom je magazinu reč? Pa to jeste magazin za muškarce, strogo gledao, ali mi smo to uvijek nas je to nekako nerviralo, jer smo mi hteli da budemo drugčiji magazin za muškarce. Nas je, znaš, kao, mi nismo hteli da budemo kao ti neki zaista seksistički i onako pomalo mizogini časopis. Mi smo znali da ne možemo pobići od toga jer imamo golu ženu na naslovnoj strani, to će nam, kupili smo licencu takvu. Ali smo se trudili da sve ostalo bude onako emancipatorski, ako to možete da razumete i da probate da shvatite. Mi smo želeli da pored te gole žene na naslovnoj strani, da unutra bude stvarno jedno onako, da ne bude, da bude duhovito, naravno, bilo mi jako važno da bude smešno, da bi smenato, ali da odražava naše stavove. Jer mi smo svi u toj redakciji bili levičari, svi smo bili naš onako kontra stvarima koje se obično vezuju uz časopis sa golom ribom na naslovnoj strani. Tako da, verovali ne, užasno smo bili ponosni na našu ogromnu žensku publiku. I to nam je bilo jako važno da ono kao, ne možemo da pobegnemo od toga da eto, imamo taj malo moment, ali smo gledali da to bude jedan informativan, na pravoj strani, pametan časopis. I na to sam stvari zaista jako ponosno, kad uvijek ta kolekcija od 100 i nešto brojeva, koliko on izlazi u 11 godina, kad znaš, ona mi stoji na polici ako, u stanu, kad pogledam na taj metar časopisa, lepo mi je, ono, dosta sam ponosan na to. Pišeš vrlo čitane kolumne. Ako bi morao da biraš između svih tih vidova novinarstva, je li kolumna nešto u čemu se najkomotnije osjećaš? Pa da, naravno. Pa mislim, ono, znaš, ako si dovoljno dugo godina, ako dovoljno dugo godina zarađuješ od toga što iznosiš svoje stavove, naravno da ti je to već ušlo ti u krv, znaš. Kolumnu sam isto, nažalost, prestao da pišem, sad trenutno nemam nikakav angažman ovog momenta, ali da, rado, čim bi mi neko ponovo ponudio, rado bi se toga prihvatio ponovo. Da, kolumna je super. Mislim, ja kolumne volim i da čitam tuđe, pa onda isto tako volim i da ih pišem. Uvijek mislim nešto imam, kao sad ću ja da kažem nešto, neko drugi nije primetio. Kao kolumnista. Da, kao da. Možeš li... kao čovjek i kao kolumnista. Očekivati da ta kolumna koju napišeš utiče na svijest onoga koji pa, čitaš. Pa, ja mislim, ja mogu da se budem ciničan i da kao nešto... I da budem nešto... Ali naravno da to mislim. Znači, onaj ko piše... Mislim, znaš, kao onaj ko piše nešto bez makar iluzije da će da, da utiče na nešto, mislim, piše za džabe. Mislim, i laže, vjerojatno to nije moguće. Nema šanse da... Svi mi koji se bavimo nekim poslom koji iziskuje guranje tog našeg nečeg pred publiku, smo u neku ruku egzibicionisti. Znači, nama se sviđa da nas ljudi slušaju, gledaju, čitaju. Imamo lepo, se osjećamo od toga. I onda, znači, apsolutno ne verujem da postoji neko ko... Mislim, znaš, ako ti se piše za sebe, vodi dnevnik, pa zaključaj svesku, ono. Znaš, ali čim pišeš nešto što će biti objavljeno, očigledno imaš i želju da to neko uzme u obzir. A ako uzme u obzir, želiš da se slože s tobom, želiš da mu utičeš na mišljenje, želiš da utičeš na neke... Želiš nešto promeniš u društvu. Neko si ko kroz radio, muzički, novinarski angažman, kritički sagledava stvarnost, međutim, ne zadržavaš se samo na tome. Tvoj angažman je vrlo konkretan. Jedan si od osnivača Antifašističkog fronta 23. oktobar.
koji ima vrlo konkretne akcije. Govorio si na jednoj nedavnoj tribini o antifašizmu i o tom pokretu. O čemu se radi? Pa, kao biti antifašista, pa meni je to... Znaš kao desničari često govore o porodičnim vrednostima, o tradiciji. Meni je to o porodičnim vrednostima i tradicija. Tako da te neke stvari sam popio, što se kaže, s majčinim mlekom. Neke te životne svetonazore koji uključuju antifašizam, beskompromizni antifašizam i druge neke, da kažem, leve, socijalističke možda nazore. To sam iz kuće poneo, ja sam zaista... Ja sam pravo dete svojih roditelja, mislim, ja dolazim iz te jedne jugoslovenske, radničke, antifašističke, leve porodice. I to je moj identitet, što se kaže. Nikada od toga nisam bežao, niti sam želao, niti sam, znaš kao, ni u svojim onim tinejdžerskim, pobunjaničkim danima nisam protiv toga išao, šta više. Smatrao sam da je biti to prava pobuna u odnosu na društvo koje je otišlo dođe ovo desno. I onda sam, kao takav, ne možeš da ne reaguješ na stvari oko tebe, jer neko ne reaguješ. A naše društvo je puno nepravde i puno je stvari koje su zaista loše i ceo moj odrasli život ja živim u jednom društvu koje je, kako bih rekao, nije onako kako bi ja volao da budem. Previše neravnopravnosti, previše nasilja, previše je, mislim da ne budem svoj pesnik, kao zla u ljudima, koje može da se spreči, koje nije nama, nije to nikakva ono naš prirodna datost ili elementarna nepogoda, pa da smo sad kao naš udarilo nas, pa ne možemo ništa. Nego to su stvari koje smo sami sebi doneli i verujem da ih sami sebi možemo iskloniti sa vrata ako se potrudimo, ali to mora da bude obaveza svakog od nas. I zato smatram da poučen knjigama koje sam čitao, koje se bave periodima istorije ljudske, skorije, da, mislim, znaš, jedno mi je postalo jasno da delovanje svakog od nas je ono što će upraviti društvo u ovom milionom smeru. Tako da antifašizam je bio prirodna reakcija na fašizam u mojoj sredini. Znači, ja sam odrastao u jednom društvu koje je bilo zatvoreno, nacionalističko, ksenofobno. Sve ono što sam živeo od prve do desete godine života je bilo sušta suprotnost od onog što se desilo od moje desete do evo danas. I nije to samo neko traganje za izgubljenim rajem, SFRJ, nego borba da se... Naš antifašizam je malo frustrirajući, jer sve vreme imaš utisak da se boriš da ne bude gore. Ništa, kao imaš nekad utisak, nisi ništa popravio, da nikad nisi dobio priliku da ti sprovodiš svoju ideologiju, nego da samo sprečavaš njih da njihova još više zacari. Ali antifašizam je, nažalost, užasno potreban. I to je nešto što dolazi pre politike, to je nešto kod mene oko toga nema nikakvog, nema sporenja. Znači, tek kad se uverimo da su svi činioci na nekoj političkoj sceni antifašisti, možemo dalje da pričamo. O tome nećemo raspravljati, jednostavno, ukoliko se neko pojavi i kaže, znaš, ja mislim da neki ljudi treba pobiti zato što su takvi i takvi rođeni, da ih treba isključiti iz društva, ograničiti im bilo šta, zatvoriti ih, šta god. Na normalnom i dobrom čovjeku da se pobuni i kaže, to tako ne može, i za to sam spreman da uradim apsolutno bilo šta. Šta god to značilo, znači... I ovo kažem, fašizam ima svoje faze kad se uvlači u društvo, bolje ga je zaustaviti kad može rečima. Kad ne može rečima, daj da se bijemo rukama. Kad ne može rukama, znaš šta sve ide dalje. Ali što dalje i dalje ide, što ide dalje i dalje, to je skuplje, krvavije i teže ga skloniti. A plašim se da u 21. veku sa tehnologijom i oružijem koji su ljudima na raspolaganju, ako stignemo do sklanjanja fašizma nekim ozbiljnim vojnim tehnikama, to će biti jako loše po celu čovečanstvu. Često ćemo čuti da je fašizam završio s drugim svjetskim ratom. Ja. To obično kad se pokušava obesmisliti antifašizam i obezvrijediti svaki napor da se fašizmu stane na kraj. Međutim, fašizam se događa u drugim pojavnostima i oblicima. Ja. Fašizam nije samo Adolf Hitler ili Benito Mussolini, već svi oni koji su i dalje na tragu njihovih ideologija. Na ovoj tribini o antifašizmu koju sam već pomenuo, izgovorio si, vjerovatno bez namjere, jednu, pa rekao bih, pjesničku istinu, da vaš pokret, čupajući korov s grobova, antifašista, partizana, boraca, noba, u stvari čupa fašizam, jer fašizam je društveni korov. Pa jeste. Da, mislim, naravno, svako ko razmišlja zna da je
Fašizam jeste vojno organizovani državni fašizam, jeste poražen 9. maja 45. u Evropi i to jeste tačno, to je činjenica. I to su one žrtve o kojima sam malo pre pričao, koje ne bi bilo dobro nikada da se više ponove. Pazi, sa ono, znaš, sa tehnologijom za ubijanje onog doba su napravili užasno nešto. Zamisli to isto da ponove sa, sada. Ali naravno ideja, mislim, sam fašizam je stariji od Drugog svjetskog rata, on je ovaj, iako ne mnogo, sad taj fašizam u savremenom obliku koji je i dalje, on se verovatno ne može ponoviti u istom istatskom obliku kao tada, zato što je on mutira i on ovaj, evoluira, traži sebi, kao i virus, traži sebi način da preživi i da se ljudima predstavi kao nešto novo, radikalno, drugčije, jer je u svoje epohije fašizam bio predstavio se kao nešto strašno moderno. Nešto drugčije u odnosu na ono što je tada bilo kao naš, da neka žabokrečina političke scene u Evropi. Oni su se ponudili kao nekakav mladalački, radikalni, militantni, naš, isto na drugom, naravno, polu političkog spektra. Isto kao što je to važilo i za komuniste tog doba, da su bili neka, bili su mladalački pokret, znaš. I ovaj, samo što su bili mladalački pokret koji je modernistički zastupao ideje guranja društva u prošlost. Nije fašističko idealno društvo, je uvek neko davno koje treba vratiti. Ono. I ovaj, kao takav je on poražen, ali naravno neofašizam i svi ti oblici, ne mora to čak ni tako se zove. Mislim, redko koji od tih pokreta se pojavi i kaže mi smo fašisti ili mi smo nacisti. Mislim, oni su za sebe smislili gomilu eufemizama. Možemo ga zvati mržnja. Pa, mislim, da, ali konkretna mržnja. Mislim, znaš, mrzim ja Boraniju, pa nije fašizam. Znaš, kao ono, mrzim ja neke stvari, kao, znaš, jako mrzim neke TV filmove i serije. Rano ustajem. Određena vrsta ovaj, političke, ima, fašizam ima definiciju. Mislim, ne možemo sve što nam se ne sviđa nazivati fašizmom, na taj način devalviramo pojam. Ali onaj fašizam u kojem mi pričamo, pravi fašizam, ima svoje današnje i tekako pojavne oblike, koje jesu pravi fašizam, samo što oni izbjegavaju da se tako nazovu. Mislim, kažem ti, neće ti se sad niko pojaviti i kaže, zdravo, mi smo srpska fašistička stranka i pridružuje nam se, mi imamo, znaš, naša ideja ta, ali neće ti reći, mi smo Patriotski savez radikalne omladine, borimo se protiv, prvo uvek ide ta priča o ugroženosti. I pjevamo u crkvenom horu. Recimo, da, mi smo hrišćani, belci, beli, heteroseksualni muškarci, mi uvek ide ta priča o ugroženosti prva, mi moramo da vratimo nazad svoju zemlju, a zna se ko nam je uzeo i onda kad kopaš, stigneš da tu uvek neka priča ili antisemitizam ili neki, ovaj, uvek je to neka krivica. Znaš, to je nezadovoljstvo kapitalizmom koje se pogrešno usmeri i onda se tim ljudima objasni. Znaš, za ovo što živiš ovako loše, krivi su neki tamo narodi, znaš. I neverovatno je koliko tu može da bude ova varijacija na temu, mislim. Ja kad sam ako sam doživeo prošle godine i ove da dočekam u Srbiji da neko otvoreno kaže ja mrzim Crnogorce. Ja sam stvarno verovao, to nikad neću čuti. Znaš, i ono, naslušao sam se mrzim ovog i onog po nacionalnom ključu, ali sam mislio da do Crnogoraca neće stići. Mislim, sledeće je naravno, ali to je u stvari zapravo, kad sam malo ovaj razmislio, to je prirodni ovaj krug. Oni zapravo, kad pogledaš, mislim, to se stigne se do toga, mrzim zapravo te svoje ljude iz svog naroda, jer fašizam krene tako, ima ambicije da ide po svetu, da osvaja, ali se na kraju izlupan i jadan vrati kući i onda tu ovaj, zadnje svoje strele mržnje odapinje na narodu iz kog je potekao. Tako da posle ja mrzim Crnogorce u Srbiji stići će do jebe ga, ja mrzim zapravo pola Srba isto tako. Znaš, kao mrzim kod kuće. I onda je, ovaj, tako, znaš, to su tendencije protiv kojih moraš da ustaneš, da kažeš, aj, molim te, nećemo tako. A jedna stvar koja si pomenuo sa Korovom, da, zapušteni spomenici antifašističkih boraca iz Drugog svjetskog rata su jasan pokazatelj stanja i tretmana antifašizma u jednom društvu od strane njegovih zvaničnih institucija, mislim, na državu. Kako je Srbija došla do tačke u kojoj osuđeni ratni zločinac Dragan Vasiljković pokreće peticiju za oslobađanje ubice premijera Zorana Đinđića? Pa, kako je došlo, mislim, to bi, ova emisija ne traje ono, 4 sata pa da krenem u duboku analizu, ali ovaj, to je, nažalost, ljudi koji su sada na vlasti u Srbiji, to su ljudi koji su 90. Izvini, ne samo da on pokreće, već se ta peticija i potpisuje, to u nemalo. Pa, naravno, mislim, sve što staviš u javni prostor će naći... Ovaj... I nikoga ne sankcioniš. To je problem, da, to je zapravo pravo pitanje. A ovaj, znaš, sve što staviš u javni prostor će naći nekoga. Što ja mislim da svakako, od kad imamo internet, jasno je da od kad internet ljudi koriste, svi koriste, postalo ti je jasno da ovaj, koliko god ima neku nakaradnu ideju, inače ćeš istomišljenike. Bukvalno, kažeš, bukvalno izađeš na internet i kaže, ja bi, ne znam kakve gadosti i zlo da činim.
svet je dovoljno velik, internet je dovoljno velik, naći ćeš ove istomišljenike za to. I to je jedna mala razlika između ovog perioda i onog drugog. Ranije su ljudi kad nisu imali internet i kad nisu imali to, tu neko, nikad nisu stvarali svoje male komore odjeka, gde će ti izađeš i kažeš ja sam takav i takav. Pre interneta bi ti ljudi rekli, pa ne valjaš takav, gledaj da se popraviš. A sada bi više bilo ono kao, e, kao sad sam takav i takav, naći ću ljude kojima se to sviđa i zajedno ćemo da budemo takvi. Nešto slično se desilo i sa mojom domovinom, koja je jednostavno u svom skretanju na stranputicu se, ono, nije tela više da sluša glas normalnog sveta i da se, ono, uključuje u taj svet, nego smislila jednu svoj sistem vrednosti, to je ponako karakteristično za nacionalizam, izolacionizam, izoluješ se, možeš, kad si sam u sobi, onda si najlepši u toj sobi, i najpametniji, i najjači, i onda, napraviš jednu tu, ljudima koji žive u toj zemlji, serviraš samo tu, taj odjek, narativ o večite žrtvi, narativ o tome kako su te vi, večito su vas, na Srbi su se uvek samo branili. Mislim, kad kreneš o tome da su se Srbi samo branili, a odbrana je svaka legitimna, da se ti kada objasniš da Bratko Mladić stvarno nikog nije branio, on je samo jedan ono suludi masovni ubica, koji je ono, bukvalno ono kao, nema spora s time šta je taj čovjek uradio pro Sarajevu, po Srebrenici, da to nije bilo odbrana ni od čega. Mislim, i da ti ljudima jako teško možeš da ga izvinim, molim te, kako su ljudi u opkoljenom gradu 4 godine bili pretnja po tebe u Valjevu, otkud znam, ono, ili kad im objasniš, znaš, ono kao, nisu ti ljudi, nije Hrvoje iz Čakovca došao da ratuje u Čačak, nego je Živorad išao u Vukovar. Da oslobađa Vukovar. A išao da oslobađa Vukovar do lokalnog stanovništva, razumiješ, to je ono. Znači, te sve stvari, onda, od tog narativa da smo se mi uvek samo branili, jako je teško ljudima odjednom tu utjeći globa. Nije to baš tako, napadali smo, znaš, napadali smo i izgubili smo. Jer ko napada, kad tad izgubi, mislim. Sećate da je došla najveća vojna sila svog vremena ovde, Nemci, 40-ih su došli ovde, a su slomili vrat ovde, zato što je jednostavno, znaš, kao, zato su agresori. Tako i kad je Srbija bila agresor, na kraju je, na početku rata ste svi mislili da ćete piti kafu u Dubrovniku i Zagrebu ili šta već, ali došao đavo po svoje. I sad, ta suočavanje sa porazom, tako teškim porazom, je jedan dug proces, a pogotovo je težak i za sada ono, ne donosi rezultate, zbog toga što mi niti želimo da se izlečimo, što je još gore, međunarodne prilike su takve da to je zapravo meni najoporaznije, što međunarodne prilike su takve da mi nas oni 5 godina nas teraju da se popravimo, 5 godina nam govore ne morate. Sad je trenutno period ne morate. I sada je ono kao naš vlast Aleksandar Vučić, jedan od ratnih huškača i apsolutno jedan od onih najzlijih duhova prošlosti 90-ih, čovjek koji je sve što ima u životu stekao na ljudskoj nesreći i patnji. I jednostavno vratio se, mislili smo kad smo uvidjeli Leđa i toj njegove bandi, ono, početkom 21. veka, da je to kraj, međutim se vratio jači nego ikad. Trenutna situacija u Srbiji je jeziva potpuno. Taj stepen kontrole, beznadežnosti i jednostavno besmisla ja nisam još doživeo. I ono što najviše boli je što treba međunarodna situacija, njemu ide na ruku, oni su jednostavno iz meni nepoznatih razloga, a taj razlog se zove globalni kapitalizam. I su jednostavno mu rekli, e, kao, ne moraš da se trenutno radi šta ti kažemo i dokle god ispunjavaš obaveze ka napolju, unutra tim ljudima radi šta god hoćeš. Ono, a pošto više nemaš snage da problem izvodiš napolje, unutra radi šta god hoćeš, društvo ustrojavaj kako hoćeš. I prilično je, znaš, letargija i beznadežnost je dominantna. Ljudi su jako utučeni u Srbiji. Svi su opterećeni time da pobegnu, kogod je nešto slobodno misli. Mi smo govorili kao, ranije sam tražio isto mišljenike, a sad tražim samo mišljenike. Pošto su ljudi ono prestali da misle. Da. I sad je, mislim, da ne mračim sada, ali i ja kažem, i u takvim i u tim uslovima, ba, ovo je prostora za borbu ima i ne smemo se predavati, ali je, da, loše ideologije su opet dominantne. Država pokazuje da stoji iza Ratka Mladića, da stoji iza kapetana Dragana, iza svih tih protova, ubica, tog ljudskog šljama. Ono, stvarno najgorih predstavnika srpskog naroda u skorijoj istoriji stoji država i to jeste opet, baš tužno. Ali tako ih promenit ćemo, valjda. Ovih dana smo svjedočili jednom, pa ne znam, čak i za Balkan, čini mi se, bizarnom činu. Ajde, što je naslikan?
mural Ratku Mladiću, već što taj mural štiti policija na televizijama s nacionalnom frekvencijom. Gotovo svakog jutra možete naći dvojicu, trojicu ratnih zločinaca koji pišu knjige, koji promovišu knjige, koji komentarišu događaje. Je li problem u Aleksandru Vučiću ili u... Pa nikad nije. Znaš, mislim, to je u svim... Znaš kako? Nemamo mi taj slobodarski duh kojim se toliko hvalimo. To je malo iluzija, to je mit. Ljudi na Balkanu, a ja mogu sa sigurnošću kažem za zemlju koja ja živim u mojoj sredini, nisu baš ljubitelji slobode. Kad im se predoči šta ta sloboda zapravo znači, da je sloboda zapravo i odgovornost, da je sloboda zahtevna, sloboda je rad, sloboda nije samo tako. Sloboda je prosto. O tome ste govorili na tribini, da je sloboda odgovornost. Sloboda je biti način života. Biti fašista te oslobađa bilo kakve odgovornosti. E da, a biti nacionalista i biti deo Tora, biti deo... Znaš, ljudi vole, nemam ja ništa protiv pripadanja grupe. Pripadanje grupe je prilično ljudska pojava i želja. Ali postoje kriterijume po kojima možeš pripadati grupi. Biti deo nacije, znači misliti da si rođenjem završio sve važno u životu, to je potpuno suprotno nečemu u šta ja verujem. Ja verujem da si rođenjem tek počeo nešto. A nacionalisti veruju da si rođenjem u određene nacije ili veri ti već završio otprilike naša. Ja verujem da su to tek podeljene karte za početak igre, pa se neko dobije bolje, neko dobije lošije. Ali oni veruju da partija je gotova već na početku i sada kada se ubaci u taj tor... Karte na koje nisi mogao da učiniš. Nisi, podeljene su ti karte, da, nigde nisam. Pričaš s njima, oni nevjerovatno koji su nelogičnosti. Kako kažeš, da si rođen, izvim, da si u lupama, ono, da si rođen, da si Hrvat, da si Finac, da si, ne znam, Mongol. Da bi bio isto, da, ja bi isto verovao da su oni najbolji na svijetu. Pa je li moguće da su svi najbolji na svijetu? Ili je moguće da niko nije najbolji na svijetu, da su svi manje više jednaki? I onda ti vidiš da to je jedno insistiranje na nelogičnom, da to nije više ni... Priš prosto više ne znaš da to nije više ni zabluda, oni više nisu žrtve, oni su saučesnici odavno. Može biti žrtva malo, ali mislim, ako ti se ne pomeraš iz te uloge i prihvatiš neku aktivnu ulogu u tome svemu, nisi više žrtva. I nacionalizam je jedna, pored toga što je kolektivna paranoja, je i jedan oslobađajući osjećaj za čoveka koji neće da se trudi. Znaš, koji neće ništa da... Koji tako gleda da taj život, fatalistički, da ga nekako izgura. Sad, da li oni veruju da ih čeka bolji život posle ili šta, ja ne verujem. Pa se trudim da mi ovaj život jedini koji znam bude dobar. Ali ima u tome nešto, znaš, odricanje od slobode je za njih zapravo... Oni će uvek izabrati bezbednost, odnosno tu izvesnost, izvesnu, da kažem, potčinjenost, će uvek odabrati pre nego neizvesnu slobodu. Jer, kažem ti, sloboda je obaveza, sloboda je posao, sloboda je teška. I onda je lakše biti ono. A mislim, na krilima toga dođe svašta, pa dođe do toga da ti ratni zločinac bude heroj, jer se držiš toga što znaš. Rekao si da ljudi neće izaći na ulicu zbog zagađene vode, koja je 20 godina neupotrebljiva za piće, ali će masovno izaći da brane Kosovo, da brane naciju od neke, svjetskih zavjera. Neke abstraktne pojmove. Da, od Vatikana, Masona, Iluminata. Kako to sve objašnjavaš? Pa može se, ljudi su, mislim, naško društvo je plastelin. Je li kolektivna hipnoza Pa jeste, društvo je plastelin, društvo je, iako živ, ono kao, znaš, ako posmatramo društvo kao neki organizam u kom su svi ljudi neke ćelije ili organi ili kako hoćeš, mislim, ti možeš da taj organizam uteraš u smer koji tebi odgovara. I, mislim, uzmi 24 časa kanala koje možeš uhvatiti na običnu antenu u Srbiji, znači ovih basic cable, znači da uzmeš ovu osnovnu ponudu TV kanala, ako nemaš onog jednog, ako nemaš kablovski provider koji nudi onih nekoliko drugčije mislećih isključivo kablovskih kanala, ono što svaki stanovnik Srbije može da gleda na televiziji je isključivo trovanje. To je besomučno trovanje. To čak više nije ni samo ideološko trovanje. To je jedno opšte trovanje, kulturološko, to je jedno otkazivanje logike, to je jedno sistematsko, skupo, plaćeno sluđivanje ljudi. Tu se dovode neverovatne spodobe koje su često psihički bolesnici. Analitičari smo davno prevazišli. Sad mi, znaš, ti pogledaš Pink prepodne, tamo imaš ljude koji su stvarno s dijagnozom, to je neetički, to su neke žene koje treba da idu na terapiju, razumiješ, to su neki muškarci koji treba da budu u zatvoru. I to su ono kao likovi koji stvarno, mislim, znaš kao, u normalnoj zemlji bi vlasnik te televizije platio kaznu što eksploatiše ljude sa problemima. E, onda oni nađu takve lude ludake
da non stop nešto prosipaju po televiziji. Sve najgledanije televizije u Srbiji su isključivo sluđivaonice. To su lekari koji promovišu nevakcinaciju, antivakseri. I onda država kad nešto buruji antivakserskog pokreta. Da, su kod nas na nacionalnoj frekvenciji. Znaš, to je verovatno jedna od stvari koja čini Srbiju drugčijom u odnosu na druge zemlje. Da ti ludaka ima svugda, ali su na 83. kanalu kablovske. A kod nas su na prvom programu. Ili su zaključeni u gumenim sobama. Pa ili su zaključeni, da, kažete, sve to... Svugde u svetu imaš, ne znam, neonaciste, one najgore. One što ne kriju ko su i šta su. Koji su ono uličarski batinaši. Svugdje njih imaš u svetu, ali samo kod nas ih predsjednik države lično poznaje. I to je razlika. To je razlika što, znaš, kao Angela Merkel ne poznaje naci skinsa iz Drezdena. Znaš, ono, Joe Biden ne poznaje ni jednog aktivistu Ku Klux Klana iz Alabame. Naš predsjednik je prijatelj s tim ljudima, to s njima odrastao. I nije ih se odrekao. Šta više, svima im je našao neko uhlebljenje državnu funkciju. Kod nas je gomila tog taloga neonacističkog zaposlana po nekim komunalnim policijama, Znaš, jednostavno su ušli u sistem i uhlebi su. Srpska napredna stranka kontroliše celu desnicu, ekstremnu desnicu u našoj zemlji i po potrebi ih pušta na političke protivnike da bi ona sama pred evropskim partnerima ispala kao garant mira i stabilnosti. Vučić uvijek može da izvodi iz fioke nekog narcističkog ludaka i da kaže hoćete ovog umjesto mene? Pa ja njega jedini mogu da držim na lancu. Znaš, tako da imamo to jedno društvo ogrezno u nasilje, besmisao i ljudi koji odlaze iz zemlje uglavnom više odavno ne odlaze zbog toga što mogu da zarade malo para ili što će u inostranstvu zaraditi više. Ljudi odlaze odavde u borbi, jer, znaš, čoveka dugo besmisao dugi ga ubija. I kada dugo vremena provedeš bez logike, logika malo kao, znaš, kiselnik, treba da udahneš povremeno. Kad je dugo nema, odeš do vraga, znaš. I ljudi iz Srbije beže od besmisla. Znaš. Koliko je teško biti... drugačiji od svega toga, biti na drugoj strani obale. Tebe su 2018. uhapsili zbog Twitter komentara. 2021. u aprilu si napadnut suzavcem i šipkama. Znam da ne želiš od sebe da pravi žrtvu, znam da nisi sklon na viktimizaciji samog sebe. Međutim, koliko je zapravo teško? Pa, koliko je hrabrost? Nije prijetno. Mislim da je nešto mnogo teško, verovatno, ne imaš neki potencijal za mučeništvo, verovatno da je nešto... Ajde kažem ovako da... Koliko je opasno po život? Pa opasno je po život. Mislim, opasno je po razne stvari. Kada se zameriš režimu kao što je onaj, kod nas, dobiješ tu neku priliku da ti razne stvari u životu budu otežene, onemogućene. Oni imaju čitavu jednu mašineriju za uništavanje. Znaš kako ima u dramaturgiji ili u književnosti ono što se zove character assassination. Ubistvo lika. Oni se bave ubistvom likova, samo što su to nisu izmišljeni ljudi iz drama iz knjiga, nego su to stvarni ljudi koji kad podignu glas dobiju jedan onako baraž koji se sastoji od tabloidnog proganjanja, uznemiravanja sad preko interneta i to kao armije tih sileđija sa interneta. Pa ako na ta dva nestanu, ako taj neko ko ne poklekne pre te dve stvari, sledeće je batine na ulici ili hapšenje za gluposti. Znaš, oni su dalje u situaciji kada to nije otvorena diktatura, nego je samo jedan jako represivan autoritarni režim, gde oni kad te recimo uhapse, oni znaju da su te uhapsili ni za šta. Ali niko ne voli da provede noć u ćeliji. Znaš, kada oni iskoriste svoje pravo da te drže u ćeliji, znaš, kad izađeš ujutru iz ćelije, gadno ti je, budiš u zonu kao, evo, znaš, ono kao, neću odustati, ali mi treba bar mali odmor od ovoga, da se malo odmorim, pa da i sad ako stalno oni, znaš, tako ljude čačkaju, drže ih na kratkom povodcu, maltretiraju ih, sledeće ti je batinaš na ulici, sledeće mogu samo da pretpostavim šta je, ali, ne znam, mislim, nemaš pravo da se... Ako si odabrao taj put, ja mislim, ja imam tu, kažem ti, ono, da li sam tako vaspitan ili šta li, imam tu tvrdoglavost da završim ono što počnem uvek, znaš, i onda... I uvek mislim na to da, pa, znaš, ti ovo kao i radiš zbog neke... Osjetiš sam potrebu da ti ovo što radiš, ovo u što veruješ i ovo za što se boriš, to radiš, ne radiš samo za sebe, radiš i za one koji nisu u stanju, znaš, ja, eto, ja nemam porodicu, nemam decu, nemam... I osjećam se nekako malo slobodnijim da delujem, možda za neke koji su, da kažem, vezani, koji su, ono, sprečeni, a
Iako nemam svoju porodicu, ja sve što radiš, radiš za neku decu. Sve što radiš, radiš za neku, čak i kad nemaš svoju, radiš za drugu decu, da se nada da neko bolje živi od tebe, razumeš, ne moraš ti da... I onda ako se vodiš tako nekim tim, kako da kažem, motivima, nemaš pravo da ustaneš i kad je teško. Mislim, valjda, tek kad je teško vidiš od čega si napravljen. I da li te tvoje ideje izdrže test, taj crash test. Nisi sklon viktimizaciji samog sebe, to smo konstatovali. Imali smo primjera u Crnoj Gori da novinari, sad provladinih medija, bivaju žrtve i kada oni tuku, dok na drugoj strani mnogi crnogorski novinari koji su od 30. avgusta i prije 30. avgusta primali prijetnje smrću, razne bizarne poruke, policiji, ali kakvu poruku sistem šalje? Meni je neprijatno, mislim da ne bih umeo nikada da budem provladin. Čak i kada bi na vlasti u Srbiji, mislim, ne znam, ja za života, nije se nikad desilo da na vlasti u Srbiji bude neko koga ja smatram političkim istomišljenikom. Ja od 90. živim u raznim vrstama nacionalizma. Ali si li znao protiv čega si? Da, znao sam protiv čega sam, ali nikad se nije desilo da na vlasti budu ljudi koji su moji politički istomišljenici, saborci, kao god. Jedino su bili, naravno da su mi oni pre 2012. bili blago bliži srcu od ovih danas, ali dalje su to sve bile nijanse nacionalizma. Od 90. na ovom Srbijom vladaju razni oblici nacionalizma. Naravno, bolje manje nego više. I ako se ukaže manji nacionalista, šta ću, mislim, glasamo za njega da bi sklonio većeg nacionalista u toj krug. Tako da, ali nikada ne bi ne osjećam se ugodno, ne bih nikad mogao da budem provladin nešto. To mi je uvek nekako onako bez veze. Šta god bilo. Čak i kad je vlada... To su Crnoj Gori obično mediji koji se izdaju za slobodne, nezavisne medije. Uvek je neko zastupa... Na čijim krilima je nova vlast i došla. Uvek je neko zastupa opoziciju, da kaže stavove, sebe doživlja kao slobodni mediji. Znači, to je jednostavno perspektiva iz koje ljudi uvek sebe vide kao, znaš, kad je... Jasno ti je to. Ali, naravno, tu postoji, uvek možeš da napraviš gradaču. Mislim, naravno da će meni uvek biti bliži neko ko nije nacionalista, znaš, kad Crna Gora je došla konkretno do sukoba između pročetničke strane i procrnogorske strane, ljudi koji su za kao nezavisnu, sekularnu, građansku Crnu Goru, mislim, nisam imao dilemu na kojoj sam strani. Bez obzira što u Srbiji su simpatije na strani, uslovno rečeno, srpskog naroda. Jer ono, kao prvo je dosta ružno i glupo i bezobrazno prikaždivati Srbi u Crnoj Gori kao listom za ove. A drugo, za mene je to vrednostni sukob, mislim, šta mi briga što su neki tu možda iz mojeg naroda, a neki nisu. Mislim, sve je to moj narod. Moj narod je od Vardara do Triglava, ja sam južni Sloven. Razumeš, tako da sam ja i Crnogorac, iako ja mislim da ja nemam nikakve crnogorske, što se kaže, krvi. Mislim da iz ovih krajeva nemam rođaka uopšte. Ali sam i Crnogorac, ali sam i Makedonac, ali sam i Bošnjak, i Hrvat, i Srbin. Ja sam Jugosloven, razumeš. I onda, pošto su to sve moji ljudi, to su sve moji ljudi i onda sam gledam s kim se slažem, ko su mi ideološki bliski ljudi, ko u glavi ima vrednosti koje su moje vrednosti. I tako dođem do toga da, iako to nije popularno u Srbiji, sam lepo na strani onih koji su za nezavisnu sekularnu građansku Crnu Goru. Tako da si rekao da se nikad nisi osjećao usamljenijim i izolovanijim. Kao onda kad je u pitanju odnos prema Crnoj Gori. Da, i zato što pa kažem ti, nacionalizam... krene jako grandiozno i onda tako crk opada, ono, suši se, tuli, onako nekako i... Stigli smo do mrzim Crnogorce. To je već znak da je nacionalizam onako dosta nisko, da kreću, znaš, te lučke neke... I Vojvođan. Pa ima to postoje, pričali smo tome, takozvano prisajedinjavanje koje nikad nije gotovo. Dođeš do tog jednog, znaš, uznaka, misli, da, ajde probajte nekog da ne mrzite jednom. Probajte za početak da se ne trpate u sve živo. Probajte da razumete da ljudi koji žive u Crnoj Gori žele da urede Crnu Goru kako njima odgovara. Probajte da učestvujete u tuđem napretku. Probajte da učestvujete u tuđoj sreći. Probajte da budete nekada izgrađujući faktor. Ja, znaš, kako bre niste primetili da sve republike koje su nekad s nama bile u istoj državi pobegoše, brate, od nas i mi jednostavno svaku smo pokušali nasilno da zadržimo. Crnu Goru, na svu sreću, nismo, ali
nacionalistička elita, ta ekipa kod koje su, nažalost, pare, mislim, se ne lažemo, oni su to što jesu, zato što su oni nakrali, mislim, oni su profiteri naše nesreće. Srbija ulupava nenormalne pare da bi se mešala u stvari Crne Gore i to je meni, koje bi mogla potrošiti za dobrobit Srbije. Pa ja sve i da ne znam šta se dešava u Crne Gore, nemam pojma, da me baš briga, bi rekao, ljudi, ne možemo plaćati nekakve demokratske frontove, a da nemamo vodovod. Jeste vi normalni, to mi je ono kao... To su pare građana Srbije. Pa to su pare građana Srbije koje su potrebne građanima Srbije. Znaš, i ono... Za mene je to nekako zdravorazumski, znaš. I sad i onda... Znam da to ima tu svakakvih zamena teze i podmetanja, ali... Bez da ono kao, znaš... I drugo što ljudi ne mogu da shvate, što je jako teško u vremenima u kojima ljudi više ne veruju ljudima, ne veruju ni u čistoću, namere, ni u čistoći, oni, znaš, to je, meni je strašno nekako, znaš, neću kažem me vređa, više mi nekako, i sad ja ovo iznesem, ovo je stavno, koliko te Milo Đukanović plaća da to kažeš? Preko ja stvarno, ono, kao, kako ti kažem, čak nisam, mislim, nikakav simpatizer Milo Đukanović. Soroš te plaća, ne. Ma, Soroš, uvek neko plaća. Ja kažem, ljudi, ja sam do ovih stavova došao razmišljati. A oni radi iz najčistijih pobuda. Pa da, oni sve govore iz najčistijih pobuda. Ja, rekao, nemoguće, znaš, kao rekao, ja sam do ovih zaključaka, do ovih stavova sam došao, kako da kažem, razmišljanje. Bukvalno razmišljanje, stvarno mi niko nije nikad dao pare. Mislim, rekao, možda ja sam, nešto, ono što se kaže, korisni idiot, možda ja sam korisni za neku ideju, možda me neko koristi, ja ne. Ali da me je platio, sigurno me nije platio, mislim, kako da vam kažem, ne, nema potrebe, znaš, ja sam jednostavno, već i onako živim od toga što govorim, što mislim. Tako da ovako, ovo što mislim, u Crnoj Gori, što mislim, bilo čemu, mislim nakon razmišljanja. Imam taj stav, sam formirao sagledavajući stvari i donoseći odluke sam za sebe. I eto to mislim. Govorio si o virtualnom svijetu, da. O pošasti koja se događa na društvenim mrežama, raznim internet platformama. Ti si uhapšen zbog jednog tvita. Na drugoj strani imamo gomilu mim stranica, botova, ljudi koji su plaćeni da emituju nevjerovatan govor mržnje u strašnim količinama i opet to nikom nije sporno. Da, to niko ne sankcioniše. Pa prvo ti kažem, ja sam protiv toga da država, i ako ćemo da budemo pošteni, ja sam protiv toga da država, ja sam za slobodu govora u onom najčistijem obliku, u onom američkom obliku. Sloboda govora za mene znači da ne možeš da snošiš posledice od države za ono što si rekao. Kako god gnusnu stvar rekao. Trebalo bi da budeš slobodan da izjaviš šta god hoćeš bez da te država proganja. Čak i kad govoriš grozne stvari. Sloboda govora, međutim, nije da ti neko daje mikrofon i binu. To je već nešto što treba da zaslužiš, to nije nespada u ljudsko pravo. Sloboda govora spada u ljudsko pravo i ti možeš da budeš kreten koliko hoćeš. Možeš da govoriš neverovatno po meni. Ja mislim da je to najbolje. Američki se recimo pokazao kao dosta dobar. Da ti izađeš, pričaš kako god hoćeš gluposti i da zato snosiš, kako da kažem, socijalne posledice. Ne da ti država hapsi, ne da ti država nešto uradi, nego jednostavno da ljudi vide da si kreten i da neće da imaju s tobom posla. A kad ti onda kreneš da kukaš da si zbog toga izgubio posao, da nemaš prijatelje, da si strašno ono, izolovan, to ti vidi sa sobom. Važno je samo da ti nikada država nije zakucala na vrata i rekla ti si pričao protiv predsjednika vlade, ovog, onog, to bi trebalo da smeš, uvek. Problem nastaje kada misliš da ti je pravo i da imaš vreme na televiziji, kad misliš da ti je pravo da imaš pravo da ti je ono zagarantovano da ti gde god ti nešto kreneš da lupetaš, da ti neko podmetne mikrofon, to nije tvoje pravo. I drugo, sve te kompanije na čijim se platformama to odvija su privatne kompanije koje takođe imaju pravo da ti u svakom trenutku uskrate tu platformu. I što se tiče konkretnog razlika između govora, sve ono što ti ne možeš, znači ja mogu u javnom prostoru kažem ja bih volio ti umreš, crkni, znaš, kao mrzim te, to bi trebalo da može, ali ako kažem ubiću te, to je nešto sasvim drugo, ili pozivam nekog da ti nanese zlo, to je već drugo nešto, to je potpuno druga stvar. I sad ono gde oni tu kao vedro, znaš, navigacija između toga, šta je rečeno, šta nije rečeno, to je ono gde se autoritarni režimi najbolje snalaze. Gde se to, kao moj konkretan primjer je bio da je to stvarno, mislim, to je toliko jasno bilo označeno da se radi o, čak i, mislim, naravno od toga nije bilo ništa. Znači oni tebe uhapse, pa te malo isterorišu, malo te ono ostave da na hlađenju preko vikenda u ćeliji u kojoj ne možeš da sedneš ni da legneš. I ono kao i posle kaže, nemamo slučaj. Naravno da nemate slučaj, znao sam, mislim, nisam lud, znam kako se ono,
znaš kao, znam šta, znam, osjećam odgovornost za iznetu javnu reč i ne iznosim stvari koje bi mi mogle doneti problem. Ali svejedno, oni su iskoristili svoje pravo da te ohlade malo i da tako, znaš. I naravno da se više kroz prste gleda, naravno da policija ne reaguje na bljuvotine koje oni pišu, koje ne spadaju u slobodu govora, nego spadaju u direktne pretnje. Kada oni koriste, tu sad, znaš, imamo i taj mali problem što naše zakonodavstvo kaska za tehnologijom. Pa ti vidiš da oni navrat na nos donose nekako pravilo u hodu kako će tretirati ovo ili ono na internetu, jer nisu baš sigurni šta to znači, znaš, kao malo ih je uhvatilo nespremno to da sada postoji uopšte platforma na kojoj ti možeš nekog da razotkriješ u smislu, ej, ovaj čovjek živi tu i tu, tad je tu je kući, tu i tu mu deca idu u školu, ovo mu je auto, to je nešto sasvim drugo. Što je najluđe, ti na taj način formalno nisi prekršio nijedan zakon, nisam ništa prekršio, ti imaš se rekao ti voziš crveni Renault Megane, razumeš? Ali kad prvo te ono označim kao čoveka koji je nepoželjen u društvu, kog treba povrediti, a zatim kažem ovo je njegov crveni Renault Megane, to ima potpuno drugu stvar. I tu su oni potpuno, tu dolaze do tog licemirja, da se vidi da onaj ko govori stvari koje režimu odgovaraju će bolje proći od onog koji je percipiran kao neprijatelj. Slično mi bi izložen i Đorđe Žujović koji je prekričio Mura Ratku Mladiću i to su bile eksplicitne prijetnje. Apsolutno, ne. Znamo ko si, gdje živiš. Oni su tu, to nije tu, tu su rukavice skinute, razumiješ. Oni su jednostavno, znaš, u našoj zemlji ima gomila tih para pandurskih desničarskih grupa koje se hvale svojim vezama u policiji. To su sve, znaš, onaj deo koji mene dugo vremena sam mislio da će pomoći ljudima da progledaju taj što sam ja dugo vremena mislio da će ljudi kada vide da su svi ti nacionalisti, svi ti fanovi ratnih zločinaca, kada oni vide da su to zapravo obični sitni narkodileri, kriminalci, ljudi koji tuku žene, uopšte kriminalci, znaš, odvratni ljudi, da će od toga njima konačno pasti, znaš, ta sočiva iz očiju nacionalistički reći, ovi ljudi su u svemu šljam, pa im je verovatno i ta ideologija šljamovska. Međutim, oni su napravili nešto što je mene potpuno onako porazilo. Oni su mlađim generacijama to predstavili kao paket i kao kao životnu vrednost koja vredi, koja je dobra. I kao, znaš, jednostavno, od onog nekog viteškog nacionalizma su sad spali na taj neki narko-džiberski. I otvoreno to propagiraju. Ta neka lepota skrnavosti, znaš. I to me brine. To mi neki već onako uznapredovali nihilizam. Kako si to definisao? Bajak ninđovski? Da, bajak mali ninđovska estetika. Znači, više nije ono kao, znaš, nije kao da smo mi za sebe mislimo da smo vitezovi, a u stvari smo... Nema obilića više. Nismo više obilići kojima se povremeno desi da drpe ono veš mašinu sa ratišta, nego je drpanje veš mašine super. Razumeš? To je velika razlika. Kad stigneš do toga da više ne možeš da polemišeš s time, da kad mladom čoveku objasniš da je super ići na ratište da siluješ i kradeš videorekordere, onda si stvarno stigao do toga da ne znaš šta da kažeš više tom čoveku, da probaš da ga osvestiš. Ako i prihvatimo da ne možemo kontrolisati društvene mreže, internet platforme i da ih ne treba niti na kraju krajeva ni sankcionisati, kako objašnjavaš medije, razne tabloide, razne portale, čiji je jedini zadatak i svrha targetiranje, difamacija svih onih koji su različiti i koji misle drugačije? Pa to je ono... Imali smo nedavno slučaj tragičan. Umro je Slaviša Lekić, izuzetan novinar. Portali koji su do juče o Slaviši Lekiću pisali sve najgore, čija je svrha bila da izmisle, da lažu. Jedan od njih je imao naslov, umro je naš dragi kolega Slaviša Lekić. Mislim, znaš kako, ako medijsku scenu, kao što oni doživljavaju kao bojno polje, onda su ti portali i ta neka jednokratna medijska sredstva su ono, znaš, oružje rata. I onda je, to je deo arsenala tog nekog koji se... Ti vidiš da u toj javnoj areni je sluđivanje i kakofonija i ta neki, ono, pravljanje šuma je gotovo primarna taktika. Da se jednostavno, ako ne možeš da... Ako ne možeš čak i da nametneš narativ, nametni i buku. To je ta škola, mislim, ne znam tačno ko je počeo. Znaš, neki kažu, to je ruska škola. Mislim, nisam siguran, ne znam. Ali da su je svi prihvatili, jesu. I kao metod političke borbe, jednokratni portali za defamaciju, kao što si rekao, i za
Jednokratno je glavna reč. Znači ti vidiš da oni, ti kad ga naprave, ja sam već kao grafički dizajner i kao neko ko je na internetu od njegovog početka na Balkanu, ja bukvalno kad otvorim ono kao profil, mi se učita, ja vidim ozbiljnost i nameru autora. Znači već po dizajnu, po izboru onoga, kako se kaže, po onom templateu kako sajt se otvara, ti je već jasno da li je ovo neko napravio redakciju, da li će to da se da postoji, da li će to da radi, da li će to nešto pametno se piše, ili to služi da nam ono prikaže neke bljuvotine o nekome jednokratno i da potraje do izbora ili do nečega, znaš. Kao, tako da to je nešto što... To je njihova upotrebna da, vrijednost. Ne, ne, da, nekako mi to... Nešto što se naviknemo, mislim, vjerovatno. A nekad se pitaš... Mislim, znaš šta, ljudi ne mogu... U ljudskoj prirodi je da im sve postane pre ili kasnije da se naviknu nešto. Znaš. Ljudi se na logor naviknu kad su u logoru. No. Pa se naviknu sve živo. S te strane postoji neka nada da čak i kad se plašiš nečeg, ne možeš zauvek da se plašiš nečeg. Kad vidiš, pogledaj ljude s početka pandemije i danas. Prve dva meseca su ljudi prali ruke posle pranja ruku. Ono. Znaš, prvi dva meseca su prali stvari koje su bile napolju 5 minuta, ono, otprilike. Posle dva meseca je popustilo, znaš, čovjek malo upoznao se sa neprijateljem. Tako ja računam da će možda ako oni budu dovoljno dugo se ponašali tako kako se ponašaju, ljudi da se oslobode od straha. Možda. Zaključio bih razgovor riječima tvoje majke na koje se često pozivaš. Ja sam te rodila da budeš slobodan, okay. I ti si to prihvatio. Absolutno. I tvoje životno geslo je sloboda. Život za slobodu, slobodu ni za što. Tako je, da. Uvek pre ovaj, život za slobodu nego slobodu za život. Mislim, život bez slobode je ono, gori život nego s nekom teškom bolešću. Hvala ti puno na ovom razgovoru. Hvala na pozivu. Gledali ste Knjiške ljude. Ja sam Đorđe Šćepović.